Gimnazija Josip Pančić u saradnji sa Ustanovom kultura organizovala je tribinu na temu Vakcine, istine i zablude koja je posebno aktuelna ovih dana. Epidemija virusa korona koja je pogodila čitav svet još uvijek izaziva strah i brojne nedoumice. Covid infekcija okidač je za brojne komplikacije u organizmu jer dovodi do pada imuniteta kao i obična prehlada. O raznim informacijama koje kruže vezane za vakcine protiv korone govorila je mlada Bajnobaštanka magister farmacije Milica Elek koja je na doktorskim studijama u Njemačkoj. Mislim da su lažne informacije dosta prisutne i u medijuma i šire se i preko društvenih mreža, tako da ćemo večeras da pokušamo da razgraničimo šta su istine, a šta su zablude. Ono što jeste i što pokušavamo na tome da radimo jeste da razbijemo te zablude. Mi dalje ne znamo toliko toga o koroni, ali znamo o familiji virusa iz koje ona potiče, tako da možemo da izvučemo neke zaključke, ali u svakom slučaju treba da se bude jako obazrivi, da se poštuju mere i nakon vakcine. Bez obzira koju vakcinu primite, logično je da organizam reaguje, kaže Milica. Postoje tri vrste vakcina koje se koriste za imunizaciju. Najčešće reakcije koje se javljaju na vakcinu su vrtoglavica, glavobolja, bol u ruci, eventualno osip, sve to što spada u neke blaže do umerene reakcije. Ja nisam čula da je neko imao takve teške reakcije posle vakcine. Vakcina ne znači da nećete dobiti koronu, ali znači da ćete imati neke lakši oblik, to jeste nećete završiti na kiseoniku i na respiratoru vrlo verovatno. Postoji kineska vakcina koja je klasična stara vakcina kao za grip, dakle umrtvljeni virus. Ruska vakcina i AstraZeneca su takozvane vektorske vakcine, a Pfizer i Moderna su RNK vakcine. Evropska unija za sad ima odobreno Pfizer, Modernu i AstraZeneca, znači ima i jednu vektorsku vakcinu i sad se vode pregovori o tome da li će ruska vakcina da se uvede. To je birokratija, to je papirologija. Za kinesku vakcinu sada se vodi, koliko sam ja u toku, odobrenje za Indiju, pošto zbog indijskog slučaja je situacija kritična, tako da se vodi račune po hitnom postupku autorizacije za Indiju. Ali Rusi su i Kinezi u pregovorima sa Europskom unijom za odobrenje. Dijabetes, hipertenzija, srčana slabost i druge pridružene bolesti u velikoj meri utiču na stepen izlečenja od korone. Indijski soj virusa je takozvani dupli mutant sa dve mutacije, pa protiv njega treba vršiti dodatna ispitivanja, ali i postojeće vakcine štite vas da se ne razvije teža klinička slika, ističe magister farmacije Milica Elek. Tribinu su realizovali učenici Bajnobaštanske gimnazije u sklopu predmeta Jezik, mediji i kultura.